A ovo što ja držim u rukama je nova knjiga Dragane Jovanović. Pričali smo o uspešnim ženama i pominjali smo dakle, te neke jake žene koje menjaju svoje oblike na neki način kroz različite godine i vekove. Šta je danas uspeh? Uspeh je u nama, to smo čuli, ljubav je u nama, sreća je u nama, ali kako se to vidi i kako piše Dragana Jovanović, čućemo u nastavku emisije za Beograd. Dobrodošli. Bolje vas našao. Uspeh je u nama, jel? I znamo svi da izgovorimo sve te divne rečenice i nekako u teoriji smo jako dobri, ali kada je praksa u pitanju, tu negde zatajimo. Šta vi kažete, zbog čega? Zbog čega je praksa tako neka teška? Pa, zato što mislim da ljudi ne razmišljaju o tome da sve ono što imamo u sebi se reflektuje u stvari s polja. Znate, sve ono što sebi dozvolimo da nam se desi u životu, to može da nam se desi. I u suštini pozitivna psihologija kaže da sve ono što nam se dešava jeste ono što imamo iznutra. I zbog toga smatram da sreća i uspeh jesu u nama i to je neka percepcija koju mi imamo uopšte na stvarnosti, a koja se gradi nekim, kako da kažem, u tim nekim alatima, nekim, to je lako. To je lako ukoliko osvestimo da je potrebno da u stvari malo poradimo na sebi, da brinemo o sebi. Znate, nekako prepustimo se. A ako naučimo da treba da brinemo o sebi, da jedemo redovno, da vežbamo redovno, da posećujemo možda neke seminare koji će da nas inspirišu, koji će da nas motivišu, da nam daju neku novu ideju kako ćemo, gde ćemo, da onda i život dobija neku drugu pozitivniju, mislim, neku važniju stvar. Pozitivniju boju. Da. Šta kažete, Dragana, šta se desi u danima kada sve to znamo, a neki stari šabloni se pojave, ponove, krenemo, dakle, i pustimo da nas povede ono što nas je nekada vodilo, dakle, taj negativan stav, to kukanje, žaljenje, ti neki momenti koji nisu baš najlepši? Pa, znate kako, uverenja grade, znaš, ona stvaraju na život. To su naše neke predrasude koje smo dobili u životu, nekada, negde usvojili, nikada nismo postavili pitanje da li su oni istine ili nisu. Kada osvestimo svim tim alatima o kojima ja pišem u knjizi, mi možemo da menjamo to. Znate, svesnost jedino, svesnost daje jasnoću. I mi jedino svesnošću možemo da promenimo stvari. Jer ako nismo svesni nečega, kako da menjamo? Tako da, u suštini, to je jedna jednostavna knjiga koja nas uči, u stvari je vodič kako da živimo uspešan život, a ne kako da budemo samo uspešni u karijeri. Jer ja smatram da... Više segmenta. Jeste. Smatram da žene i muškarci nekako na drugačiji način posmatraju uspeh. Znate, muškarci nekako više posmatraju uspeh kroz novac i kroz karijeru. A vi kada razgovarate sa ženama, one nekako posmatraju uspeh holistički. Žena smatra da je uspešna ukoliko je ostvarena i u porodici svojoj i sa decom i ukoliko ima vremena za prijateljicu, znači i taj neki aspekt. Drugo, mi smo nekako navikle i vaspitane da u najlepšem smislu reči služimo. Znači da budemo korisne drugima, da se nađemo, da negujemo roditelje i tako. To je jedan aspekt ženske naše prirode koji je divan. Ali u tom nekom segmentu, dok ne osvestimo šta je sve to što je nama potrebno da bismo bile uspešne i srećne, to je u stvari taj neki rad na sebi. Znate? I da to nekako dozvolimo sebi. I da dozvolimo, a knjiga priča o tome šta su naši životni prioriteti, odnosno da ih posložimo i da ih budemo uvek svesni u svakom trenutku. Da naučimo da mi možemo da našu energiju i stvorimo i održimo i da na neki način sačuvamo od onih koji mogu da nam je uzmu, to je sigurno. Isto tako da naučimo da stres nije uvek loš. Znate, uvek pričamo o stresu kao da je to nešto jako loše. Pa mi da nismo imali stresne situacije koje smo prevazišli, mi nikada ne bismo napredovali. Također imamo jedan deo, jedan segment kako da mi vizualizujemo, odnosno kako da postavimo svoje ciljeve. I kako da krenemo prema njima i da se uskladimo u kompletno, u celom svom životu
da možemo da gledamo na stvari pozitivno. E da, i sada kada čitamo različite knjige, radimo na sebi, pohađamo radionice, onda nekako kada naučimo da postoje mogućnosti i tehnike da nam bude bolje i da bolje gledamo svet, onda se malo opteretimo, pa čim nam nešto bude baš kako ne treba, onda nekako to se čini mnogo veće nego ranije. Grešim li, ali to su iskustva nekih ljudi sa kojima sam razgovarala. Pa znate kako, u stvari počne čovek da razmišlja o nekim stvarima koje je naučio i počne da shvata da može da kontroliše svoj život. Može da mu bude mnogo lepo. Može da mu bude lepo i da počne da razmišlja o tome da se ne dešava sve samo s polja, nego da se stvari počinju od nas i da mi u jednom važnom delu našeg života možemo da upravljamo njime. Znate, taj trenutak je u stvari kada ste već na putu ličnog razvoja. Jer svako koliko god da se penjete na neki cilj, ako to uzmemo kao da je to neka planina koja ima svoj vrh, uvek što ste viši na tom putu, više vidite. Znate, neosvešćen čovjek jednostavno smatra da su se stvari desile same po sebi, eto, to je sudbina. Znate, možemo da posmatramo život tako da je sudbina, ali isto tako možemo da posmatramo i da smo mi odgovorni za naš život i da uvek u jednom makar segmentu možemo da utičemo na njegov tok. E pa to, žela bi da poručimo gledalcima da nekako i radom na sebi postoje neki dani koji baš nisu onakvi kakvi smo ih zamišljali, ali da onda uz pomoć određenih tehnika i naše jačine i volje možemo da preokrenemo tok tog dana. To je sigurno. Znate kako? Kakav bi nam bio život da nam je svaki dan super? Pa to ne bi bilo interesantno. Da, ali retko kada mi to poštujemo, znate. Mi smo jednostavno takvi, ljudi su takvi, da nekako postane nam dosadno kad je sve okej. Postoje dani koji nisu super, postoje oni koji su stvarno dobri, gde uspevamo da ostvarujemo ono što hoćemo. Ali jednostavno prihvatati sve, da grešimo, da je to iskustvo koje nas u životu uči da postoje neke nove stvari. Prihvatanje života takvo kakvo jeste jedan segment tog ličnog razvoja o kome pričamo, koji ja širim na radionicama i regionalno. Dan za tebe je nešto što ja radim i u Hrvatskoj, i u Bosni, i ovde u Srbiji. Nekako pokušavam da približim taj lični razvoj i taj neki, kako da kažem, self-management, odnosno kako mi da upravljamo sobom u svakodnevnom životu. Znate, kako da se ponašate? Pa ne možemo mi da utičemo na druge ljude i na događaje, ali mi možemo da utičemo na to u kakvom smo mi stanju da bismo jednostavno prihvatili te situacije koje se dešavaju. Jer ako smo mi jaki, ako mi znamo alate koji nas u životu u tom trenutku mogu da ponesu i da nas ojačaju iznutra, mi ćemo moći i da to sve hendlujemo. Dobro. Tako je. Govorili smo pre samog uključenja u programu o uspešnim ženama današnjice i knjiga nosi naziv vaša knjiga Uspeh je u nama i pričamo o tim jakim uspešnim ženama koji se kao muškarci plaše. Kako je vaše viđenje, kako je vaš stav? O uspešnim ženama i muškarcima, mislite na odnos ili na... Pa da li se zaista muškarci plaše uspešnih žena i koji muškarci? Pa znate kako, ja smatram da je došlo do nekog različitog odnosa sada, ranije je postojao tradicionalan odnos i znalo se da je žena imala određenu ulogu i muškarci su imali određenu ulogu. Ona se potpuno izmenila. I sada mi negde u tim svim ulogama trebamo da se pronađemo. Žene su dobile uloge koje su ranije imali muškarci. I jako je teško snaći se u njima zato što ja smatram da imamo mnogo uloga koje imamo u životu, ali da treba da ih nekako jasno promenimo i da ih drugačije igramo kada smo u tim situacijama. Znači, jedna poslovna žena koja je uspešna, kada dođe kući sa svojom decom, treba da se ponaša kao majka, a ne kao uspešna žena. Znate, u toj brzini, u multitaskingu, u svim tim stvarima koje nas nose u životu, da bismo uspele sve ono što imamo, nekako ostanemo u ulozi koju najduže radimo, znate. Te onda nam se dešava da dođemo kući i da se ponašamo kao poslovne žene na isti način, zaboravljamo da budemo ženstvene, da održimo svoju pravu prirodu koja je divna. Mi možemo da budemo i uspešne i jake i da budemo ženstvene. I to je negde gde ja volim da uvek to istaknem.
Znate, to je deo naše prirode i to treba da negujemo stalno. I zato se u tim nekim muško-ženskim odnosima, to je jedan deo nekih, jedan deo priče, normalno, da jednostavno samo osvestimo to, jer ja kao uspešna, mislim, ja smatram sebe uspešnom zbog toga što radim tako posao koji volim i istrajem u njemu i tako. Ja sam to osvestila kod sebe, znate, kada imate da platite zakup, kada imate zaposlene, kada imate klijente, nekako ste potpuno okupirani i u svojoj ste priči. I sa tom pričom dođete kući i potpuno zaboravite da poljubite svog muža, zaboravite da pomazite decu, da zaboravite da je dete imalo utakmicu i tako dalje. Znači, to su te neke sitne stvari koje čine život. Više osjećajnosti i više posmatranja ljudi oko nas. Vi ćete ovih dana predstaviti knjigu u Beogradu, kako Beograđanima, tako i ljudima koji će biti gosti ovoga grada. Kako je osmišljena promocija? 7. jula, jako se radujem, u promenadi, u Beton hali, pevaće Aleksandra Kovač, imat ćemo Wonderstringse, imamo DJ-a. Jednostavno, znate kako, nekako radite, imate neki projekat u svojoj glavi, neki cilj, toliko godina. Ja dve decenije radim ovaj posao, pre toga sam radila kao neki diplomirani pravnik, potpuno neku drugu vrstu posla. I onda u stvari trebaju vam momenti u životu gde shvatite da ste stigli do nekog cilja. Znate, često u životu nam se desi da pretrčimo svoj cilj i uopšte ne osvestimo da smo prešli neku stvar i da treba da stanemo, da se okrenemo i da vidimo kakav sam ja postala čovek dok sam sve to radila, da vidim da li sam srećna sa tim, da li sam zadovoljna sobom, da su ljudi oko mene koje volim zadovoljni i to je, smatram, jednim važnim trenutkom u mojej karijeri, u mom životu uopšte. Preporučujemo vašu novu knjigu Uspeh je u nama i za sam kraj razgovora, koje su možda tri najznačajnije stvari rečenice koje biste prikazali ovo što ste napisali? Da živimo svoje strasti, jer mislim da je inspiracija ono što nas nosi, da je ovo naš život i da mi biramo ko ćemo postati u njemu i da jednostavno prihvatimo da grešimo, jer je greška put u uspeh. Hvala vam, Dragana, puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Nastavljamo vrlo brzo, ali ćemo se prethodno podsjetiti dobrih koncerta u okviru Beogradskog letnjeg festivala. Belef je u toku, Jelena Tomašević nastupa ovih dana. Pogledajte sve na njihovom sajtu, a mi se podsjećamo upravo Beogradskog letnjeg festivala i jedne dobre muzičke.